David Dragović, bivši reality igrač i fitness trener, je mesecima u vezi sa devojkom koja neodeljivo poseća njegovu bivšu devojku, starletu Anu Korać. Znači, on je vezu započeo u avgustu ove godine, gde je uhvaćen sa njom na Crnogorskom primorju, a niko nije ostao ravnodušan na njen izgled. Vidite kako devojka prelepo izgleda. Oni su svoju vezu krili. Međutim, David je sad objavio njihovu prvu zajedničku fotku na svom Instagram profilu, gde vidimo kako je grli i ljubi, a u opisu je stavio emikron belog crca. Divno. Slika se proširila društvenim mrežima i svi komentarišu. Inače, David je toliko jedan dobar čovek da je zaslužio svoju sreću i svi smo želeli da David nađe devojku. Evo, da ne bude on sam, David, nadam se da je našao onu pravu. Ja vidim da je srećan, njegova porodica će izgleda dobiti još jednu snajku, njegovo slomljeno srce je zaleđeno, kao i njegovog brata Dejana koji je našao svoju Jovanu. E sada je David, nadam se, našao svoju sreću Irenu. Želim im svaku sreću, kao i njegovoj porodici. Živi, zdravi, sretni bili i složni.